Ja spadam u one osobe koje gledaju dnevnik redovno. Mislim da se dosta toga srozalo, mislim da se previše dao akcenat na neke stvari na koje ne bi smelo toliko da se potencira. Mislim da svi treba da budemo svesni, bez obzira šta nam stvara gledanost i šta nam prodaje i na čemu zarađujemo, mislim da treba da budemo svesni koliko je televizija u stvari jak i moćan medij. Volela bih da više ima emisije koje se bave kulturom i umetnošću. Mislim da današnji program koji masovno gledamo na televiziji, mislim da nije izbor gledaoca toliko koliko je izbor oni koji to prave. Mislim da prosto gledalac ima i da uopšte nema nikakav u stvari izbor. I da se svede na to upravo to što sam rekla, da živimo u takvom društvu da po navici palimo televizor i onda kad ga upalimo ostavimo ono što nam se nudi. Drago mi je što ste došli na ideju verovatno kolektivno da pokrenete jedan takav projekat, zato što mislim da to mi je dokaz da ste onda vi upravo svesni toga koliko je televizija vrlo, vrlo uticajan i bitan medij. Nadam se da će ljudi to prepoznati, zapravo gotovo sam sigurna, ali mislim da su ljudi željni toga i gladni su za takvom vrstom sadržaja. Tako da prosto mislim da je to bitno na nekom višem nivou i na nekom dužem putu. Pogotovo za neke generacije koje su došle i koje misle da prosto to ovako treba ili ne znaju za nešto drugo.